Napadi ga, napadi ga!
Mato! Tako, Mato, još! Tako, mole, ajde, Ognjene, bre! Izađi vamo, Bogdan. Bravo! Prema liniji!
Lijan, jako se sajde. Pošto ne možemo da pogodimo pa. Andrija, uđi u sredinu. Ogi i Mata, šta je sa vama? Ogi i Mata ne trče. Koga čuvaš? Andreja! Evo! Najveće što možeš na stranu.
čoveče, da već to radi. Thank you.